«Velika iluzija» guči na filmu. Reditelj kultnih naslova koji su obeležili srpsku kinematografiju «Ko to tamo peva maratonci trče počasni krug» davitelj protiv davitelja otvorio je vrata filmskoj umetnosti u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti. U krupnom planu «Velike iluzije» je dopisni član sanu reditelj Slobodan Šijan. Od prvobitne ideje za film do sklapanja pokretnih slika prelazi se dug i ne tako lak put. Od ljubavne posvete novinarima do modne imperije U ovoj epizodi Velike ilzuje vodimo vas u kuću Gučijevih iz vizure Ridlija Scotta i upoznajemo sa francuskom depešom s potpisom Vesa Andersona. O ulici straha koja ukršta tradicionalnu seriju i filmsku horor franšizu iz ugla Kristine Đuković. U premotavanju podsjećanje na sećaš li se Dolibele Belemira Kusturice čiji su filmovi ovog novembra u kinoteci. U kontraplanu sa ruskim rediteljem Kirilom Serebrenjikovim koji predstavlja Petrovu gripu novi film uvršten u program 27. Festivala autorskog filma. Autor i urednik, Sandra Perović realizacija, Tijana Todorović, Svetlana Perović, Marko Jeftić.